Zdravo svima i dobrodošli kod mene na kanal. Danas ćemo da kiselimo kupus, a ono što bi bilo dobro kod izbora kupusa jeste da odaberete neki kupus koji je tvrđi. Zatim je potrebno da odstranite ove spoljne listove i naravno ukoliko je potrebno i nožem da odstranite one delove koji su oštećeni. Inače, mi smo već stavili jednu turu kupusa da se kiseli, a ovo sam želela da usnimim, pa sam napravila još jednu manju količinu, a i između ostalog volimo mnogo kiseli kupus tokom zime i sve se pojede, što za salatu, što za sarmu, pripremu kuvanog kiselog kupusa ili podvarka. Kupus naravno nije potrebno da perete, a ukoliko je potrebno odstranite ovaj koren ako ovako baš jako viri. Ili jednostavno ako je baš prljav, ja volim to da odstranim. I sada bi bilo dobro ako imate bušilicu da njome probušite koren jer mnogo olakšava i ubrzava sam proces. Ukoliko nemate, onda nožem odstranite, odnosno napravite udubljenje u kupusu. U svako udubljenje u kupus stavite malo soli. Sada je potrebno da kupus poređete u jedno čisto burence. Ukoliko imate veće glavice, njih možete jednostavno da isečete na pola. A možete naravno i između da dodajete ribani kupus. Na 10 litara vode potrebno je sipati 300 grama soli, pa sve to dobro promešati, kako bi se so lepo rastopila. Tu vodu zatim nalivamo u burence i ponavljamo postupak, odnosno pravimo istu količinu vode i soli i sipamo u burence dokle god ne napunimo bure skroz do kraja, tako da voda pokrije kupus. Znači kupus ne sme da bude u kontaktu sa vazduhom nikako. Mora da pliva u vodi. Ono što bi bilo dobro jeste da stavite pritiskač, odnosno ovu plastiku koja će pritisnuti kupus kako bi on bio u tečnosti. Sada je potrebno da preko stavite jednu krpu, pamučnu, pelenu ili gazu koju ste prethodno oprali u čistoj vodi, znači nikako da ne koristite omekšivač. Zatim je potrebno da pritisnete ovako nekim teškim predmetom, ja sam u ovom slučaju uvila ciglu u najlon kesu i da dobro zatvorite kupus. Povremeno je samo potrebno da proverite ukoliko se stvori ona pečurka što kažu odozgo. To će se zalepiti sve za krpu koju ćete vi skinuti i staviti zatim drugu. Kupus je potrebno da ostavite na nekom toplijem mestu kako bi se brže ukiselio. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati. Puno vas pozdravljam, ćao!